Žene Srema, Banata i Bačke od najranijih vremena čuvaju običaje, kulturu i tradiciju svojih naroda od zaborava primenom tradicionalnih zanata u savremenim tokovima stvaralaštva. Svoju ljubav prema vezu, heklanju, slikanju, nošnji, muzici, pesmi i igri predstavili su široj publici na manifestaciji Ko se lepo nosi, taj se ponosi, koja se održala 19. marta u najvećem šoping molu na Balkanu, Galerija Beograd. Manifestaciju izložbeno-takmičarskog karaktera propraćenu bogatim kulturno-umetničkim programom zvanično je otvorila ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, profesorka doktorka Darija Kisić-Tepavčević. Žene Srema, Bačke i Banata uvek daju odličan primer kako svi treba da se udružimo, da radimo zajedno, jer pokazali smo da kada smo zajedno da apsolutno možemo sve. Kada vidim ovu energiju, kada vidim ovu lepotu, to nam pokazuje koliko smo snažni, koliko smo jaki i koliko svi radimo, predamo na tome da održimo našu kulturu, da održimo naše tradicije. Zanimalo nas je šta povezuju sve te divne i vredne žene, ljubav prema modi, tradiciji ili zanatima. Sve, znači jako je bitno održavanje našeg nasleđa, očuvanja našeg nasleđa, tradicije i kulture. Volim našu tradiciju, volim da se to ceni, održi i poštuje pre svega, osjeti se u našoj galeriji, naš nasleđe, osjeti se jedna posebna toplina. Ljudi se vraćaju u detinjstvo sa našim radovima. Imamo preko 600 artikala predstavljenih u našoj galeriji. Svaki rad je autentičan na svoj način. Posetioci manifestacije uživali su u reviji originalnih narodnih nošnji, predstavljanju i izboru najbolje rekonstruisane, novoizrađene ženske i dečije narodne nošnje, reviji primenjenih tradicionalnih motiva na savremenoj odeći, kao i izložbi najautentičnijih rukotvorina originalno izrađenih predmeta primenom starih zanata. Bilo je lepo videti mnoštvo mladih ljudi u narodnoj nošnji. Kažu da žive nove, brze živote, slušaju modernu muziku, govore strane jezike, ali znaju na pamet naziv svakog komada tradicionalnog kostima koji nosi. Pa, ja nosim originalnu ličku narodnu nošnju, nošnju Srba iz Like. Ovo je kožun koji je rađen od jedno 5-6 jaradi i koza, veoma je težak. To se lički ćemer, duvanke su. Ličke pantalone od čoje, suklene čarape na tikače, crne opanke kapičare, belu košulju, džemper, Maja se zove kod nas ličana, i ječermu. I na glavi naravno ličku kapu. Ovo su klafte i kolan, ispod toga je pojas, ovo je plisirana suknja i preko nje ide kecelja. Slike se ne prodaju, niti se poklanjaju, ostaju u porodičnom zaveštanju, kaže Ana Majorski, slikarka i čuvarka tradicije iz Sremskog okruga. Da, to su naše slike, naše običaji i naše sobe, kako su nekad izgledali. Plesni par Alisa Oravec i Martin Marek izveli su koreografski duet pod nazivom A ja tako čarna. Koreografiju osmislila Alisa, studentkinja Instituta za umetničku igru u Beogradu, dok je kostim inspirisan slovačkim narodnim motivima. Od malena smo u folkloru, zajedno smo počeli još baš od malih nogu, od kako se znamo, i onda smo počeli zajedno da igramo u pozorištu amaterskom u SKPD Đetvan i tako smo i počeli našu saradnju, tako smo počeli da pravimo i duete, da kombinujemo savremenu igru i capoeiro, takođe i folklor i da nešto što je staro i tradicionalno pretvorimo u nešto novo, tako da sačuvamo taj identitet naš istorijski, a da opet prikažemo u nekom novijem svetu. Veliki pozdrav pre Balkan Trip televiziju. Veliki pozdrav pre Balkan Trip televiziju.